Miki, za tebe rubrika ili ili. Tvoja omiljena rubrika. Biraš najboljeg čoveka iz Zadruge. Od svih što sam bio do sada. Mi ti nudimo neke, ti od podluđajih biraš najboljih. Dobro. Dobar si bio, dobro si to. Svaka čast. Ozbilj. Ajde, Miki, ovo su naši predlozi. Samo IT sektor, molim vas, može fotka. Znam da igram pre. Ne čujem ništa. Bože, ja kad gledam moj televizor, deluje kao da je moja glava najveća. To zato što sam ja prvi, vada najbliži kameri. Čekaj, jel imamo fotku, režija, ne čujemo? Ne vidimo. Kupan kadar, ja se gledam nekako moja glava ovolika vaša. Lepi Miće ili Janjuš? Hoće biti tu još izbora neke. Posle, biraš se među njih dvojice. Ko je loši čovjek? Ne, ko je bolji čovjek od njih dvojice? A ne mogu sad ja... Bolji čovjek. Jako je težak izbor, obojica su divni ljudi. Ajde, odlučit ću se, ajde, za nijansu da je malo bolji, pošto Miću znam privatno, neka bude Mića, pošto ga znam privatno, pošto prosto ne mogu da se odlučim, jer su divni obojica. Okej, Mića, ostaje Mića. Mića ili Luna? Pa vidi, ja sam 100 puta rekao, ja smatram da ta Luna nije to loš čovek, nego je samo glupava. Tako da mislim da je Luna bolji čovek. Ko je bolji čovek? Luna, isto je divna, isto koji Mića i Janjuš, isto divna, ali mislim da je bolja to malo od Miće. Da je Luna, ostaje Luna, ok. Luna je bolji čovek, ali Luna ili Anabela? Luna. Kraj izvora 2 puta iće. Sada kad me napadnu ti, kontrafanovi... A gdje da te napadnu kad si rekao da nema društvene mreže? E, pisat ćete malo sutra. Pa nema društvene mreže. Ajde, nek bude Luna. Okej. Luna ili... Luda, moja si devojka. Ej, tu mi isto... Isto su divni oboje. Prosto ne mogu... Znaš, kao deca su mi, nemojte da mi ih razdvajate. Kao da su pare. Pa nek bude opet Luna. U tom njihovom odnosu. Nek bude Luna opet. Daj nekog normalnog da se eliminišemo. Luna ili Gagi? Evo ga! Gagi. Sad će li kasni srante bilo nasilnika. A zašto Gagi? Alan Ford trbuhom za kruh. Ja pričam o Gagiju kao za drugar. Vidi, e, gde je zamka? Mi uđemo svi u reality i svi komentarišemo naše privatne živote. Ne, komentarišu te kao za drugara. Kako si tu ponašao? Šta si ti radi u privatnom životu, ne zanima me. To se zove zadruga. Ako si ti normalan bio, ponašao se... Ajde, što se tiče zadruge, dok nije ušla Anabela, taj Gagi mi se čovjek normalno ponašao. Nije nikog diro, tako naivan, malo prost. Onako... Pa dobro, i čutanje, pa mislim ja. Ja, čutanje je mudrost. Pa i to što kažeš. Dobro, znači Gagi. Ne možemo uđenju samo poslugu da čutima, ne... To je to, Gagi je pobedio. Da je nekog normalno da izabereš. A ko je po tebi najbolji čovjek? Najbolji čovjek je Filip Đukić. E, dobro, eto. U svim zadrugama. E, dobro, lepo si rekao. E, okej. Magični brka. Dobre, njega ništa ne zanima, to sam ja dovodio. Njega ne zanima ništa, njega on je ladovina, njega interesuje to ribe, zezanje, ovo, ono. Nema, nije zao. Lud, ovako, blesav, ali nije zao. Nije kvaran, razumeš? Joj,